Ovako, želim vam svima dobar dan i tako dalje i tako dalje. Nisam ništa ni počela da pričam. Uglavnom, ovaj snimak je namenjen hejterima koji me omalovažavaju, pričaju gluposti, prave klipove, dubstep parodije, prave mi moću, pune mi kofus u vodu, vode me na pašnjak, a ne znaju u stvari o čemu se radi. Snimak je u vezi slike u kojoj sam se ja slikala, a to je bilo čista sprdnja, da bi me ljudi lajkovali, stavljali slike na bukajali, smeli mi se, podjebavali, misli da sam glupa kao kurac, a ne zbog nekih lajkova i koje pičke materine, kao što su svi već rekli. A to me inače uopšte ne interesuje, niti ću da spadnem na taj nivo, da snimim klip, stavim na YouTube i zabranim komentarisanje, zato što ja znam kako stoje stvari, a vi možete da pričate svakakve budaleštine, kako vas nije sramota, uzimate tuđe slike, pravite sprdnju, pa čak sam se i ja smela, mislim, kako vas nije sramota. A zašto i da ne stavim slike na Facebook? Hoću ja da budem popularna, kao ostali kokoške koje se slikaju na snegu, da izbacimo debelo salo, 300 dinara kilo, ko se prvi javi 20% popusta. I posle sam ja rekla svetom mom čaletu, koji je imao super roditeljsku ideju i koji mi je rekao: Kuj, jebem li vi familijupi, sad ješ tam bez se slikaš bekine anormalno, ti pokažeš koji naluđe na fejs, sad ti pokažeš koji naluđe. Jebem li familiju, ajde upitati pičku. I ja sam bila vrlo raspoložena i meni se to učinilo kao super zdrava roditeljska ideja i zato sam se slikala i stavila sam na Facebook i mislim da će to biti neka velika sprdnja. Ali vama je to, znači, jadno, jako jadno. Ali mene baš briga šta vi mislite, ja imam svoje prijatelje koje me vole i koji su uz mene i koji me podržavaju i koji su sad trenutno na urgentnom zbog zapaljenja pluća. Ja nisam ni prva ni posljednja klika koja je sad popularna na fejsu, ali ja ću da preučinim nešto. Hoćete rat? Dobit ćete ratluk. Od danas počinje Treći svjetski rat. Pička vam materina, hejteri, evo vam ga bre, hejteri. Znate šta ću sad da uradim? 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 Sad ću da uradim, znate šta? Sad ću da uradim. Evo sad ću da uradim, znate šta ću da uradim? Sad ću da uradim, znate šta? Sad ću da uradim, znate šta ću da uradim sad? Znate šta ću da uradim sad? Znate šta ću da uradim? Ja ću uzmem moj kupaći i da idem napolje. Da se slikam. I da igram na snegu. Hladno. Pa mene greju moje pilule. Pošto sam psihički obolela. Samo želim da vam se zahvalim što ste me učinili popularnim na fejsu i što pravite parodi sve. Hvala vam. Vratit će vam se to. Tata!
Znate šta? Ja nisam ni prva ni posljednja klinka koja će biti popularna na Facebooku. Ali ja ću nešto da učinim povodom toga. Hoćete rat? A? Od danas počinje prvi svetski, drugi, treći, peti svetski rat. Look.